Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. U studiju imamo i gosta, Bojan Đurđić, Đuka, 19 puta šampion države u biciklizmu. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala na pozivu. Jeste biciklom došli ili kolima? Nisam kolima. Ali to za vas nije ništa, relacija Beograd, Novi Karlovci. Pa vozio sam ovdje u okolini dok sam još bio profesionalni biciklista. Vozio sam taj neki krug od Novog Sada do Inđije pa na Rumu i nazad preko Venca za Novi Sad. To mi nekad šta vam najviše smeta kada ste na putu? Ja često srećem bicikliste. Jel vam se dešava nekad recimo da morate do vulkanizera ili sami nešto popravljate? Smeta mi kultura naša sama vozača u saobraćaju što se ne poštuju mi biciklisti. Jer se plašite? Jer smo mi isto učesnici. Pa ne, plaši se. Imao sam par puta neke bliske situacije sa automobilima, ali nisam se... Šta ste imali da vas neko... Pa neko izletao iz ulice, ja sam naletao i udario ga i mene su udarili i ništa strašno nije bilo u svakom slučaju, ali ne plašim se, ali mi smeta zato što eto 15 godina sam na drumu, da kažem, jer mi nemamo hale i terene gdje ćemo da treniramo, nego je put naša relacija da je treniramo i onda smo stalno u saobraćaju, u gužvi i smeta mi stvarno što ne poštuju bicikliste i nema jednostavno te biciklističke kulture. Putevi kakvi su nam? Pa putevi, ono, mislim, svi znaju kakvi su nam u lošem stanju, tako da i tu dođe do padova nekada ako upadnemo neku malo veću rupu da nismo vidjeli, ako vozimo u grupi ili probušimo gumu i svašta se dešava. Šta se dešava kada probušite gumu? Pa nosimo rezervnu sa sobom. I na licu mesta se to popravlja? Da, promeni se i nastavlja se dalje. Lepo. Evo, pomenuo sam da ste 19 puta bili šampion države. Bravo. Hvala. Kako ste još rezultate postizali? Pa ja sam najuspešniji planinski biciklista svih vremena u Srbiji. Mislim, to je mlad sport. Da kažemo da je osnovan 1990. godine, to je 80. godina prošlog veka u Americi. Prvo svjetsko prvenstvo je bilo 1990. Eto, ja se bravim od 2001. sam se učlanio u klub Fanatik iz Novog Sada. Od 2002. sam značajnije počeo da treniram i od 2003. postižem rezultate. Eto, 12 puta sam bio državni šampion u planinskom biciklizmu i još 7 puta u ciklokros. To je disciplina koja se vozi zimi, nešto između drumskog i planinskog. 3 puta sam bio balkanski šampion, 69. na svjetskoj rang listi najbolji biciklista i ukratko. Bravo, lepo. Sve je počelo rekreativno kao i svaki sport, pa zato tako i vi počeli kao mali. Pa, bicikl je nekako bio tu sa mnom kroz ceo moj život. Od malena sam vozio mali poni, pa malo veći, pa već u četvrtom, petom osnovne sam rastavio ceo bicikl do šrafa, farbao i stalno sam se vozio kao po Sremskim Karlovcima, pošto sam ja odande i 98. 9. sam nekako me privlačilo to da idem u prirodu sa biciklom i prvu vožnju sam svoju imao 99. na Fruškoj gori. Poslije toga sam kupio planinski bicikl, posle bombardovanja, znači leto 99. krenuo rekreativnim vožnjama 99. 2000. I eto, kao što sam rekao, 2001. se učlanio u klub za planinski biciklizam. Savjet svima onima koji kreću vašim putem da moraju da paze pre svega kako bicikli imaju, pa oprema, kaciga, sve bi trebalo, svemu bi trebalo da se vodi računa i kada su u prirodi, ali i na putu svakako. Da, treba uvek paziti na sigurnost. Kaciga je u nekim državama obavezna, kod nas još nije. Trebalo bi svi zbog svoje sigurnosti da je nose, jer u saobraćaju svašta može da se desi. Pogotovo i u prirodi, isto ovo je ekstremni sport, jako težak, dolazi do padova i do povreda kada vozimo i trke i kada treniramo, pardon, u prirodi i treba da imaju sigurno bicikli sa sigurnim kočicama i neka od osnovne opreme je kaciga. Za početak ništa vam više nije potrebno. Bez obzira što lepe rezultate postižete, ne postoje biciklističke staze? Pa ne postoje, to je jako teško doći do tako nekog projekta ili nečega, ali kao što sam rekao, nama je dovoljno drum da treniramo zimi jer pravimo veliki kilometraž, onda se trenira na drumu. Kad dođe proleće, bliže se trke, onda smo sve više u šumi jer
tu i vozimo trke, da bismo vežbali tehniku. Dobro, u šumi to je ova staza obična. Obična staza, ova planinarskog maratona na Fruškoj Gori, mi nju obilazimo najčešće, na njoj treniramo i ona je sasvim solidna, ali opet i tu ima neki problema, planinari se žale kad se mi ilazimo sa njima, da dosta brzo prolazimo i onda stvarno bi nekako trebalo odvojiti. A sad vidjet ćemo budućnosti, ja se nadam, ja sam se sad više posvetio to nekoj drugoj strani, popularizacija biciklizma i sad sam i trener više nego sam biciklista i nadam se da ćemo nešto uraditi. A kako je u okolini, u drugim državama, susednim, u Evropi, pretpostavljam da je to? Pa u Evropi, mislim, šta se priča. I uslovi za trening. Da, sam, da, prošao skoro celu Evropu, uslovi za trening su mnogo bolji, postoje veliki stručnjaci što se tiče trenera za ovaj sport, kod nas je još to, onako da kažemo, labavo. Eto, ja se sad bavim trenerskim poslom, ima još tu par ljudi, stvarno probamo da podignemo ovaj sport na veći nivo. Što se tiče staza, tamo ima obeleženih staza samo za planinski biciklizam, po drumu kad se vozi, to su svuda biciklističke staze uređene pored puta, samo za bicikliste, tako da nemate nikakve problema kad se bavite tim sportom. Koliko su ne samo Karlovčani, Novosađani, nego uopšte zainteresovani za biciklizam? Evo i u Inđiji je otvorena. Da, da. Mini biciklistička staza. Jeste, bio sam na otvaranju, to je bilo u subotu, to je, kao što rekli, mini mala staza, sasvim dovoljna da se popularizuje ovaj sport, napravljena je za decu, da se ona uključuje biciklizam, da im se približi taj sport, da odu tamo da probaju, da vežbaju, tehnički je zahtevna, nije previše zahtevna da bi oni sad padali i povredili se, ali tamo dovoljno koliko za početak. Vidjet ćemo, nadam se da ćemo imati još više takvih staza. Morate biti i psihički i fizički spremni kada vozite bicikli, pa se zato bavite i fitnessom. Da, ja sam upisao fakultet nešto malo kasnije, nisam odmah posle srednje škole, vidio sam tu sportsku karijeru, posle toga sam uvideo u stvari koliko bi želeo da se bavim trenerskim poslom, upisao sam fakultet za sport i turizam u Novom Sadu, popularni kao Teams, smjer je sport i kad sam upisao taj fakultet, u stvari sam uvideo koliko mene privlači taj trenerski posao, pa sam bio tu rastrzan i hoću da budem dobar na fakultetu, da naučim stvari kojima ću posle preneti drugima i hoću da budem dobar u sportu. I onda sam bio tu malo rastrzan i i onda sam rešio prošle godine da se posvetim toj četvrtoj godini koju sam završio, ostao mi još diplomski i nadam se da ću preneti svo to znanje koje sam stekao ovih godina na neke mlađe kategorije. Lepo, budite uporni, završite fakultet. Bila nam je direktorka, da. Pohvalila ste sve studente i uopšte uslove školovanja na vašem fakultetu. Zima, leto, sunce, kod vas tu nema, ne, nema kiša. Nema prekida utakmice, da tako kažem, zbog vremenskih neuslova. Vozimo u svim uslovima, na trkama, kiša, sneg, grad, vetar, minus i ostalo. Također i treniramo zimi. Zimi su jako obilni treninzi. Po 5-6 sati smo na drumu, treniramo. Tad se gradi baza za sezonu. I stvarno je jako težak sport. Po nekim istraživanjima najteži sport. I treba dosta biti fizički spreman. A također i psihički da sve to izdržite. Jer biciklizam je takav da pobeđuje onaj kad postane najteže, pobeđuje onaj koji je najčvršći u glavi, koji će to da prevaziđe i koji će da stigne prvi do cilja. Šta je teže? Uzbrdo, nizbrdo? Pa u planinskom biciklizmu svima je uvek teško, u stvari u drumskom, nebitno, uvek je teško uzbrdo, ali u planinskom imate, kažem, i taj još dodatni efekat tih teških nizbrdica, jer je ekstremni sport preko velikog kamenja, stenja, sa pravi veštačke skokove i jako strmo, da. I i to vam pada teško. Trka traje sat i po i treba da ste u nekoj visokoj zoni intenziteta celu trku i onda kad isterate to teško brdo, dolazite na jako težak spust, to jest nizbrdicu i treba da ostanete koncentrisani da ne dođe do padova i da odvozite što bolje možete. Kako drugari biciklisti prihvataju drugo mesto, a ne prvo? Pa,
videli se to da baš nije sve jedno, vidjet ćemo nešto kasnije, vi ste uvijek na prvom mjestu, na prvom odličiju. Pa eto, 12 godina, kažemo, od 2003. do... Nije im baš lako kada vas vide da ste došli. Ovaj, državni šampion i to je neka dominacija, da kažem. Bilo s moje strane. Vojane, hvala lepo što ste bili gosti programa. Želim puno uspjeha. Dođite mi sa barem još jednim zlatom. Hoću. Hvala lepo. Hvala.